Da li znaš da je Chancellor Puddinghead probao da donese zakon po kom zemaljski poniji moraju da piju sok od šargarebe uz svaki obrok? E pa, ja znam. Sad. A, zvuči kao da si ti dobila sve zabavne knjige. Verovatno mi trebalo da napravim mali predah. Jer sam našla nešto! Čula si za 7 iskušenja lukavog klovera? Očigledno. Zašto? Pa, kao prvo, ona su se desila pre osnivanja Ekvestrije. Pogledaj ovo. Kamen sećanja. Zvuči obećavajuće. Pripadao je zloj čarobnici koja je skoro bila nepobediva. Uz kamen sećanja mogla je da izbriše sva sećanja na bilo koga. Čak i delove sećanja. Delove kao sećanja u kojima sam ja dobra? Aha. Lukavi klover je znao da mora da zaustavi čarobnicu i uništi kamen. Pa ju je jurio preko zemalja i mora. Ali kad god bi joj se približio, čarobnica bi mu izbrisala sećanje i pobegla. Ali on ju je nalazio. Kako? Uz pomoć pergamenta. Krišom je zapisivao sve da bi znao šta se dogodilo i kuda da ide dalje. Kao trag od mrvica hleba. Lukavo! O, lukavi klo, da, shvatam. Šta se desilo na drugoj strani prolaza? Nedostaje poslednja stranica. Sigurno ju je Clover sakrio da niko više ne bi pronašao kamen sećanja. Sunset, šta ako je kamen sećanja završio u vašem svetu? I neko ga koristi da bi me svi opet zamrzeli. Ali ko?